Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Pohvala. Danas na temu Zašto Srbi nestaju i kuda ide srpska omladina razgovaram sa magistrom ekonomskih nauka Biljanom Spasić, profesorkom, intelektualkom, svetosavkom, majkom, bakom, koja po blagoslovu patrijarha srpskog Pavla putuje uzduž i popreko Srbije pa i širom Srbije i upozorava: ljudi, Srbi, nestajemo. Poštovana profesorka, pre svega dobrodošli na Srpsku naučnu televiziju. Hvala vam što ste se odazvali pozivu i kažite koliko je teška vaša misionarska delatnost. Hvala vama na pozivu. Mnogo mi je drago da sam danas gost vaš. I što se tiče pitanja da li je teška misionarska delatnost, jeste, mnogo je teška. Ali znate, hvala Bogu, ja sam verujuća, a mi verujući znamo da sve što radimo treba da vezujemo za nebo. A sve što vezuješ za nebo, to nailazi na velike prepreke i velike teškoće. Šta me je iznenadilo u ovoj mojoj misiji, koja evo traje 17. godina, nezainteresovanost mog naroda za ovu problematiku, hladnokrvnost, ravnodušnost. Prosječan Srbin je danas ravnodušan na ovu temu. Prosječan Srbin danas nema interesovanja za to šta će biti sutra, šta će biti sa njegovim potomcima. Srbin danas prosječan nema odgovornost prema svojim precima. A zašto mi dozvoljavamo da nam se Srbija nalazi usred nestajanja? Zar nismo u stanju da ovu zemlju koju smo dobili u nasljeđe od Svetog Sava napunimo decom? Znači, jedna nezainteresovanost, ravnodušnost, a ja vam tvrdim da niko, ali niko u ovoj Srbiji nema prava da bude ravnodušan, da bude nezainteresovan i da kaže mene to ne zanima. Znači, mi moramo da učinimo nešto, da spasimo našu državu. U vašoj knjizi Zašto Srbi nestaju vi se bavite uzrocima nestajanja srpskog naroda i govorite i o genocidu i o autogenocidu, odnosno abortusu, ali i o asimilaciji Srba u dijaspori. Šta biste izdvojili zapravo, šta biste rekli, zašto nestajemo kao narod? Znate kako, ja kad sam radila magisterski svoj rad, ja sam došla, suočila sam se sa problemom bele kuge i onda prosto na konstataciju mojih profesora demografa, znate, pa Srbi nestaju. Ja kao Srpkinja bila sam prvo zatečena, zapanjena, kako može moj narod da nestane, pa mi smo svetosavci, mi smo evropski kršten narod. Da li to može biti? Da li je nekad kroz istoriju neki narod nestajao? Pa sam počela da izučavam, prosto onako, čisto iz radoznalosti, prosto iz zabrinutosti, znate. I onda sam videla zaista kroz istoriju narodi koji su prestali da rađaju decu, oni su zbrisani sa lica zemlje. Pa sam se onda pitala, a kako je moguće da su se Albanci uvećali 700%, Turci 400%? Kako je moguće da se sve zemlje uvećavaju oko nas, a moj narod neste? Šta se to dešava sa mojim narodom? I gde smo to mi zapravo? Zašto nema, kao što su prognozirali demografi, da će početkom 21. veka samo Srba u Srbiji biti 27 miliona, a nas je po novom popisu 5 miliona i 900. I onda sam tragala i došla sam do zaključka da je moj narod stradavao u genocidima. Naš sveti vladika Nikola je rekao da ne pamti u istoriji čovečanstva da je jedan narod imao tako tragičnu sudbinu kao mi Srbi. Samo u 20. veku preko 4 miliona Srba je dalo život. Osam ratova. Dakle, to ne postoji primer naroda na svetu, a da ne pominjem u Evropi. A da ne govorim da smo na izmaku tog mnogohvaljenog 20. veka bombardovani mi i samo mi i nijedan drugi evropski narod. Znači, zaista nas prati jedna tragedija i jedno gubilište veliko. Onda nestajemo u rasejanju, u dijaspori, procene su, ne znamo tačno, da na 5 kontinenta u preko 120 zemalja sveta je rasejan između 4 i 6 miliona. Ako su tačne procene nekih uvaženih akademika da je to 6 miliona, onda je to zaista ravno tragediji, pošto je nas sad 5 miliona i 900 u matici. I naravno, treći, najdramatičniji vid o kome ćemo kasnije govoriti, abortus i odnosno čedomorstva, u tom strašnom zlu koje činimo našoj deci, mi nestajemo. Raspolažete li statističkim podacima? Kolika je razlika između stope nataliteta i stope mortaliteta? Danas i pre, recimo, 50. godina. Krajem 20. veka u našoj Srbiji godišnje, na godišnjem nivou, 165.000 beba je rađeno.
rodi se 165.000 beba. Prošle godine, nažalost, svega 65.000. Ove godine znam do 31. avgusta da su objavljeni podaci svega 40.000. Sad, za jedno 10-15 dana ćemo, zavod će sumirati rezultate i bit će objavljeno. Ja se nadam da ćemo doći do 65-70.000, nadam se, ali vidjet ćemo. Ali ako znamo da se rađa 65.000, a umire preko 110.000 ljudi godišnje, lako je izračunati. 38.000 prošle godine imali smo veći mortalitet nego natalitet. To je jedan grad veličine Negotina. Kada poredite Srbiju sa zemljama u okruženju, šta možete da zaključite? Mogu da zaključim sledeće. Bela kuga, dakle nedovoljno rađanje, jeste opšte mesto cele Evrope. Sve evropske zemlje imaju taj problem. Ali u čemu je razlika između njih i nas? Nas je po popisu poslednjim 7.100.000 ukupno stanovništva, dakle sa svim nacijama koje žive u Srbiji, a zemlje u okruženju su 70 miliona, 60 miliona, dakle, imaju brojno su kvantitativno jači, tako da ima više nade da će se oni uspešnije izboriti sa belom kugom, imaju više vremena da se bore sa belom kugom. Dakle, tvrdim vam da nigde tako dramatična situacija nije kao što je u našoj Srbiji. Znači, ovde je najdramatičnija situacija i u celoj Evropi i u celom Balkanu. Nemamo primer zemlje da ima ovako dramatičnu belu kugu. Naša bela kuga je dramatična sa prognozama naših eminentnih demografa da ako se ovako nastavi ovaj trend, ako se ništa ne učini, za dva popisa, to je 2030. godine, Srbi će biti manjina u svojoj sopstvenoj zemlji. A to je ravno tragediji i nestanju jednog naroda. Najveća nesreća koja može jedan narod da zadesi jeste da budu manjina u svojoj sopstvenoj državi. Vi ste magister ekonomskih nauka. Kako biste vi objasnili ekonomsku krizu? Da li je to izgovor ili nešto drugo pitanje? Došla sam do sledećeg zaključka. Dakle, nepobitnog zaključka. Da ekonomska situacija jeste važan faktor rađanja. Dakle, ja kao magistar ekonomskih nauka kažem ekonomija nije važna, to bi zaista zvučalo smešno i neodgovorno sa moje strane. Jeste ekonomski moment bitan, ali vam tvrdim da ekonomski moment nije presudan faktor za nerađanje. Da je to tako, mi bismo u bogataškim kućama imali dece pregrš. Pune kuće bogataške bi bile dece, a siromašne kuće bi imale jedno ili dva deteta. Mi imamo potpuno obrnutu situaciju. Ulazila sam u kuće sa bazenima, sa pozlaćenim kvakama, sa originalnim umetničkim slikama, sa nameštajem, da ne pričam, pošto to nikad ne može toliko da mi impresionira, ali šta me zaboli? Prazna kuća, nema dece, nema žive ljubavi, sve je hladno, sve je prazno. Decu rađaju siromašni, siromašnim domovima, 10 dece, 12 dece, to sve vri od ljubavi, oni nemaju gde da spavaju, spavaju popreko na krevetu, nemaju dovoljno hrane, nemaju dovoljno, ali to je pregrš ljubavi, to sve vri od ljubavi. Dakle, pravila sam i ankete sa mladim ljudima, pošto radim sa mladima i veoma mi je važan taj njihov profil i to njihovo opredeljenje. Ja tačno sad mogu da vidim koji je to put koji su oni izabrali u svom životu. I na moje pitanje, znate, šta su vam želje ili principi per se, šta vi u životu od sebe želite? Uglavnom, znači 90% njih kaže na prvom mestu karijera, život na visokoj nozi, putovanja egzotična, moda, provod, život, da se provedemo, da uživamo. Verujte mi, na samom dnu te lestvice, porodica, i to kažu ako je bude, znači ne mora ni da je bude, brak ako ga bude i eventualno jedno dete, eto da zadovoljim taj mačinski iz, ako bude jedno dete, a ne treba mu otac, sama ću da dižem dete. Dakle, potpuno imamo moralni sistem vrednosti iskrivljen. Pored toga što ste ekonomista, to je vaš stručni poziv, vi ste svetosavka, pravoslavka. Kako biste vi ocijenili, da li je savremeni politički i ekonomski sistem u koliziji sa pravoslavljem? Jedan vuče materijalnom, drugi teži duhovnom. Pa znate kako, ja to sad gledam sa aspekta rađanja. Recimo,
pitali ste da li ekonomski moment utiče. Ja dobro znam, čitala sam to doba u kojem je živao naš sveti vladika Nikolaj, o kome on najviše piše. Uslovima ratova, bede, nemaštine, Srpkinja Svetosavka je rađala. Znači, statistički mi smo imali 8 dece u svakom srpskom domu, a bilo je domova sa 16 dece. I sad pazite, glad, ratovi, nesigurnost, otac odlazi na front, ne zna se da će se vratiti živ. I žena, ta Srpkinja, ta Svetosavka koju pominjete, ona zakrili tu svoju utrobu, ona nosi novi život. Ona ljubi zemlju, gleda u nebesi i kaže hvala ti Gospode, pa ti si mi dao dad. Ja nosim čedo, nosim novi život u svojoj utrobi. Pa svi, ono što meni impresionira, kakvi su Srbi tog doba bili, svi se skupe pa kažu jeste teško, ali kaže svi ćemo pomoći, skupit ćemo se, svako će dati od sebe neka dete živi. A pogledajte sadašnji egoizam. Ja gledam svoje kolege, gledam oko druženja, oko sebe. Tako smo postali samoživi. Da danas, kad je mlada žena, devojka, mlada žena, udata u drugom stanju, ona je prosto ljuta. Kako sad? Pa šta sad? Pa ja nisam planirala. Pa gde ću sad? Pa treba da odbranim naučni stepen na fakultetu. Pa uplatila sam putovanje, letovanje u Grčku. Pa neće valjda da mi propadne letovanje. Pa to dete, to je pretendent na celu jednu sobu. Pa još jedna gladna usta. I tako krenu te priče i na što se sve svede. Pošto to dete je teret i opterećenje, dete ćemo izbaciti van, abortirati, očistiti, a mi ćemo nastaviti da živimo svoj samoljubivi, samoživi život. Da, profesor, ko je kriv za takvo stanje? Ko je odgovoran? Pa ne znam šta da ti kažem, mnogo je uzroka i mnogo je posljedica. Mnogo je posljedica. Recimo, prvo da pođemo od škole, pošto mi je to najbliskije. Mi u školama decu ne vaspitavamo porodičnom životu. Mi u školama ne zasađujemo to jezgro, to seme koje će kasnije da se razviju jednu prelepu biljku, da dete shvati vrednosti porodičnog života, vrednosti rađanja, vrednosti braka, održavanje braka, važnosti vaspitavanja dece. Mi decu ne vaspitavamo, porodice sve manje vaspitavaju svoju decu, to također moram da mogu da tvrdim, zato što su uletele u tu suludnu trku da obezbede materijalna sredstva. Ja ne optužujem roditelje, da imam posla, prosto samo analiziram situaciju i deca su prepuštena društvenim mrežama, prepuštena su medijima, a znamo kakvi su sadržaji medijski, šta dete može da nauči i šta može da čuje. Zvezde folka, reality programe, zvezde zvezdice, pevačice koje nameću mladima svoj pogled na sve, svoj sistem vrednosti i zato je takva situacija. Ali i mediji su dosta krivi, jel' tako? Mediji su mnogo krivi. Ja vam kažem, tvrdim vam, kad bi mediji želeli i kad bi država pokrenula medije da uđu u borbu protiv bele kuge, ja vam tvrdim, znači za nekoliko decenija Srbija bi bila jedno veliko porodilište i ne bismo imali ovu dramatiku. Vaša knjiga Zašto Srbi nestaju prvi put je objavljena 2001. godine. Jeste. Vi kroz čitavu polovinu knjige predlažete mere. Jeste. Šta konkretno predlažete i zašto vas niko od 2001. to je 17. godina, niko nije čuo? Pa da vam kažem, nije da me nije čuo, ali nije primenio sve to što sam ja napisala. Dakle, ja sam pola knjige zaista napravila jednu konstataciju kao ekonomista, šta nam se dešava, gde su uzroci nestajanja. A znate, pošto smatram da nije dovoljno samo dati kritiku, nego treba dati rešenje, ja sam prosto sakupila sve ono što sam ja doživjela, videla, šta ja mislim da treba raditi, tako da je to praktično jedan program, jedna strategija kako možemo da se spasimo i kako možemo da izađemo iz ovog nebivalog zla. Mi imamo strategiju za borbu protiv bele kuge, ali nažalost ona se ne primenjuje. Da, vi ste 2014. godine boravili u Moskvi kao delegat Srbije. Rusija je pobjedila belu kugu. Od 2009. se bori, doneli su ukaz, pa zatim više od 250 zakona, pobjedili su. Yes. Šta možemo od njih da naučimo? Svaka im čast, ja im čestitam. Da. Ja sam impresioniran. Evo, ove godine ćemo opet imati tu konferenciju za život, a te godine 2004. to je bio kongres porodica. I znate kako im se zvao kongres? Mnogodetna porodica je budućnost čovečanstva. Oni su jasno rekli svima da mora porodici da se vrati izvorišni značaj, a to je hrišćanska patrijarhalna porodica. Šta se misli po tim?
porodica sastavljena u ljubavi, otac, majka, puno dece sastavljena u ljubavi, porodica koja rađa, koja je humana, izvorište humane reprodukcije i porodica koja vaspitava. Mi imamo mnogo problema sa vaspitavanjem omladine. Dakle, o čemu se radi? Došli su kod, tako su nam iz Dume preneli, kod predsjednika Putina, pa znate, zidemo škole, pa zidemo porodilišta, pa znate, pravimo puteve, a Putin kaže, a dobro, a sad kaže da vam postavim najvažnije suštinsko, esencijalno pitanje, a za koga mi to sve radimo? Koliko će nas biti 2050. godine? Kaže, 107 miliona. Dakle, sa 142 miliona je tada imala Rusija, pašćemo na 107 miliona. Pa kaže, zašto mi to radimo? Kome mi to radimo? Pa shvatate vi da je ovo pitanje biti ili ne biti. Ovde Rusiju će da naseljavaju u Rusi. Onda je skupio sve moguće stručnjake, svih profila. Ovo je, znate, interdisciplinarni problem. Ovo se tiče i književnika, i ginekologa, i psihologa, i sociologa, i pedijatara. I, znači, to je jedan saista, da ne pominjem demografe, pošto je to njihovo suštinski. Sve ih je skupio i kaže, napišite šta treba da se uradi da se spasi. I oni su zaista napisali program. To je čitava lepeza. Vama bi trebala čitava jedna emisija da ja vama ispričam. Od materinskog kapitala, što znači da za svako drugo, treće, četvrto dete 10.000 evra dobija svaka Ruskinja pomoć, do toga da iz svoje opštine dobija 200 evra dodatka mesečnog za svako dete, da posle trećeg deteta obavezno država joj rešava stambeno pitanje ili stan ili kuća ili... A ono što je mene najviše impresioniralo u celoj toj priči jeste što sam videla da je država ustala u rešenju u borbi protiv bele kuge, ali uporedo sa državom ustala je Sveta Ruska pravoslavna crkva i oni su sad napravili jedno jedinstvo, jednu neverovatnu sinergiju. Crkva crpi od države, država od crkvi i sad oni kao jedno jedinstvo ušli su u borbu protiv bele kuge. Ono što ne može država, to radi crkva, što ne može crkva, to radi država i naravno blagoslov je tu. Postignuti su rezultati 2012. godine, prvi put posle desetina godina negativnog prirodnog priraštaja, rodilo se 25.000 beba više, pa naredne godine 870.000 i oni se stalno beleže plus, plus, plus. Šta me je još impresioniralo, vidite, ja kao vaspitač svake godine se srećem u svojoj školi sa mojim učenicama koje su trudne, maturantkinje ili treća godina trudna. Momak je ostavio, naravno, 90%, to mladim devojkama treba reći, 80% slučajeva momak će da se okrene, da se uplaši i da ode. Roditelji hoće da izbaci iz kuće, ne dozvoljavaju da rodi, ona želi da rodi. To mlado biće nema kome da se obrati, nema na čija vrata da kuca. Niko ne može da je pruži ruku i da kaže, dete, ja ću ti dati sklonište, sačuvaj svoje detence, sačuvaj taj novi život, pomoći ću ti. Niko u našoj zemlji ne može da pomogne mladoj devojci ili mladoj ženi, ako se muž ne slaže da dobiju još jedno dete i tako dalje. To tamo radi država i crkva. Znači, postoje domovi za mame i svako onaj koji ima problem, on se obrati tom domu za mame. Dakle, u tom domu za mame, to je kao jedan mali hotel u koji kad uđete, to je čarobno, to ne mogu da vam opišem. Prvo mala kapelica gde oni idu na liturgije, gde se ispovedaju, gde se kaju, jer tu ima deca i vanbračne i rođene u grehu i tako dalje. Imaju krov nad glavom, tu dolaze kod trudnice, onda im pomognu da rode svoje dete, a kada rode svoje dete, u tom momentu dok se ona uče roditeljstvu, materinstvu, država ih obuči nekom zanatu, one naravno koje nemaju zvanje, koje su napustile školu i tako. Tako da one dok su još u tom domu počinju da rade, zarađuju svoj novac, a onda kada beba tu napuni godinu dana, onda one, znači psiholozi, socijalni radnici, demografi, čitavu ekipu imaju stručnih ljudi koji radi na sastavljanju porodica. To je divno. Zamislite za ovo oca koji je ženu trudnu izbacio iz kuće. I kažu, dođite da vidite vašeg sina. Neću, ne zanima me, ne interese me. Ali mi ćemo da dođemo da vas... Samo dođite da ga vidite, zato što oni znaju psihološki šta će da se dogodi. I čovjek dođe, vidi dete. Moje dete, isti ja, moje oči, moja kosa, moj nos, ovo dete moje, pa sin, pa ja imam sina, pa ja ne shvatam koliko sam bogat. I on uzima dete i svoju ženu i vodi kući. Zamislite vi rezultate, 90%
uspiju da sastave porodice, roditelji izbacili ćerku, ćerka se vraća kod roditelja, muž izbacio ženu, vraća se kod žene, sastavljaju u 90%, a ovi 10% što ne uspeju, država kupuje stan ili da neke socijalne stanove. Uglavnom, država i crkva su pokrovitelji. Na jednom predavanju ste istakli da se godišnje u Srbiji izvrši oko 300.000 abortusa, a da je od toga oko 15.000 maloletničkih abortusa. Da. Kako to objasniti? Kakav je naš odnos prema materinstvu? Kakav je naš odnos prema začetom detetu? Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, najveći broj abortusa na svetu imaju Rusi. Oni su sad do ovih mera imali 8 miliona abortusa godišnje. Sad oni smanjuju jer su preduzeli mere. Odmah posle Rusa idemo mi koji ništa ne radimo na tom pogledu, nažalost. Znači, na 1000 žena 93 abortusa imamo u Srbiji. A pritom, samo radi komparacije, Irska ima 5, Belgija ima 5, Francuska 13, pa vi vidite sad, a mi 93. Znači, ovi podaci 300.000 nisu tačni, to su samo procene, a procene mogu i da budu proizvodne. Znate zašto? Zato što smo mi jedina zemlja na svetu u kojoj u privatnim ordinacijama se ne beleže abortusi. Znači, država, ako trgovac ti ne registruje proizvod, odnosno radi na crno, njemu uzimaju licencu, zatvaraju ga, a žena koja je upravo ubila dete, ni ginekolog niti to zapisuje, niti kog to zanima. Mi imamo neadekvatan odnos prema životu, mi ne cenimo život, razumete? Zato imamo sad sliku nestajanja, propadanja i tako dalje. Dakle, procene su da je pola miliona, a zvanično država uvek smanjuje i objavljuje neke rezultate druge. Dakle, ja imam te podatke da je oko 150.000 registrovanih abortusa u tim ginekološkim državnim organizacijama, tim domovima za žene i tako dalje u bolnicama. A ovo drugo su procene 150.000 u privatnim, ali ne znamo tačno. Daj Bože da je manje, ja bih mnogo volela da je manje, ali pazite, ako je to 300.000, to je strahota, to je grad veličine Novog Sada. Znači, kad bismo mi ispoštovali život u nama, mi bi svake godine bili bogati za grad veličine Novog Sada. Pa ne bi bilo sad ove teme, ne bi bilo ovi knjigi, ne bi bilo predavanja i ne bi bilo pitanja šta će biti s nama do pošljetka. Mi ubijemo ceo jedan grad veličine Novog Sada, godišnje, pazite, godišnje. I ne samo to, demografski posmatrano, to nije samo 150.000, reproduktivno, to je mnogo veći broj. Mnogo ste lepo to rekli, tačno. Znači, to je samo na papiru, a vi sad gledate to dete, će sutra da rodi svoje dete, pa njegovo dete, pa se to sad uvećava progresijom, to je sad, to ne smemo da računamo. Vi vršeći svoju misionarsku delatnost, kako smo rekli, zaista je tako, putujete dosta po Srbiji. Kakva je situacija po selima i kako sela da oživimo? To vam je poseban problem. To je naša bolna raka rana. Verujte mi, kad su popisivači se vraćali iz pustih sela, bledi, prošireni Zenica, deco šta vam je, pa vi kod da ste avet videli, jeste, kaže, pusto selo avetinsko, deca nisu znala uđu u selo, oni sad popisuju honorarno, što više popišu, veći im je prihod i sad im je interes da popišu, uđu u selo, nigde žive duše, nigde nikog nema, deca nisu bila pripremljena na to, strahotu su zatekli u selima u kojima iz kuća drveće raste, pokušaju kvaku da otvore, ono kaže škripik u filmovima Staravi užasa, paučina, u bunarima zmijarnici, u temeljima kuća tvorovi se zapatili, te škole što su nekad bile školice, te žute zgrade, ovako zakovane daskama, strahota, verujte mi, selo srpsko, strahota. I možete misliti, deca dođu i kažu, nije zabeležena pojava stanovnika. Odgovor na vaše pitanje, kako je stanje u selu? Stanje u selu je, nema pojave. Mi na desetine sela imamo već ugašenih, a prognoze su do sledećeg popisa da će 1200 sela biti potpuno mrtvo. 400.000 hektara zemlje je potpuno neobrađeno, a imamo milion Srba koji dnevno gladuju. 40.000 kuća je već zamandaljeno, a bit će 80.000, procene su. Šta da vam kažem, u selima škola u kojoj zvoni zvono za jednog đaka. Te škole se gase, nama se gase škole. Znači, selo je strahota. Ko je hteo da uništi Srbe?
on je to, da kažem, dobro pod navodnicama uradio, uništio je seljaka. Zašto nam je seljak važan? Prvo, on stvorio srpsku državu, on proizvodi hranu i on rađa. Niko ne sme da zaboravi da je izvorište humane reprodukcije selo. Kad je selo rađalo po petoro dece, ta deca su punila gradove. I bilo je blagostanje u selu i u gradu. Kad je seljak proizvodio hranu, nije bilo gladi i nije bilo ovakve skupoće kao što je danas. Kad bismo to shvatili, da nam uništeno selo, zapravo najveći problem, da nam je to rak rana, da nam je to nož u otvorenom srcu, i kad bi ova država krenula da reši problem sela, a postoji način, verujte mi, da ne postoji, ne bi tako bila ljuta, ali znam da postoji način samo ljubavi i volje i želje i mogli bismo da živimo srpsko selo i da ovu masu nezaposlenih zaposlimo na selu. 2014. godine objavljena je i vaša druga knjiga Kuda ide naša omladina i vaš rad je primećen, nagrađen, jeste li tako? Jeste, hvala Bogu, eto, knjiga je Kuda ide naša omladina, pošto ja evo 35 godina radim sa mladima i hvala Gospodu što mi je dao najveći i najljepši posao na svetu da radim sa mladim, da oblikujem ljudski lik i da gledam te mlade ljude kojim putem kreću u svojim životnim opredeljenjima. Znači, Akademija Ivo Andrić mi je dodelila nagradu za knjigu sa konstatacijom da će jednog dana ovo da bude kao udžbenik u školama i da treba svaka kuća da ima ovu knjigu. Ja se nadam da će to da se dogodi. A ono što mi je posebno drago, to je na konferenciji u Rusiji prošle godine. Rusi su prepoznali koliko je taj misionarski rad značen, koliko je važno ući u škole i deci, o mladincima govoriti o čestitosti, govoriti protiv seksualne revolucije, otvarati oči mladima dok ne pogreše. Posle kad pogreše i kad krenu putem stranputice, teško je. Zato sam ja pisala i o drogama i o sektama i o ovom nesrećnom okultizmu, o tim čedomorstvima. Rekli ste 15.000, gotovo prvi na prvom mestu smo u Evropi i to zabeleženi 15.000, a još ima tri puta više nezabeleženih abortusa. Tako da su mi Rusi odeli specijalno priznanje za moj misionarski rad i za ovu knjigu. Tako da mi je to drago. Ipak je to jedna potvrda svih ovih napora, znate. Naše je da sejemo, pa sad kad vidim da je niklo, onda se radujem. Da nije bilo uzaludno. Kako vi razumete i kako opisujete srpsku omladinu? Ja mnogo volim mlade i deca su mi mlada i unuci, evo, stasavaju i mislim da je budućnost Srbije u rukama mladih. Gledajući mladi, vi vidite da li Srbija ima nade u budućnost ili ima nade u budućnost. Ako budemo tu decu pravilno nahranili duhovnom hranom, ako tu decu budemo pravilno uputili, dakle, postoje dva puta. Jedan je taj naš srpski svetosavski put i drugi put, taj široki, mondijalistički, globalistički, jesu zapravo stranputice. To vam je i put droge, i put narkomanije, i okultizma, put tih seksualnih sloboda, svega onoga što zapravo uništava srpski narod. Ako budemo znali da ljubavlju nahranimo dušu toj deci, da ih pravilno vaspitamo, da im duše ispunimo svetlošću i ljubavlju i radošću i svetosavljem, Srbija može da peva pesmu nade opstanka u budućnosti. Ako nam bude omladina pohrlila i bude zgrabila ovu kulturu smrti i budu krenuli ovim stranputicama, teško postavlja se pitanje zaista šta će biti s nama. Verujte, mi šta smo uradili, pogrešili smo, nismo rađali, zanela nas karijera, tako je bilo opšte jedno stanje, važno je da si uspešan, da materijalno budeš bogat i tako dalje. Niko nam nije govorio o patriotizmu, o rodoljublju, o potrebi da ti daš državi nešto, da ti budeš odgovoran prema državi. Dakle, ne samo, pa ta država meni ništa nije dala, čekaj, svi kažemo, pa ja volim državu, a zašto nisam spremna da napravim ja jednu malu ličnu žrtvu pa da pomognem svojoj državi? Evo, rodit ću još jedno dete za opstanak srpskog naroda. Tako ako budemo vaspitali naše mlade, onda nam neće odlaziti u dijasporu, ostajaće da spasavaju svoju državu. Za sam kraj, možete li da kažete šta kolektivno možemo da učinimo, a šta svako od nas ponaosob treba da učini da bismo se spasili? Odlično ti je pitanje. Moja je zaista takva vizija da treba da bude ta borba protiv bele kuge svestrana. Prvo, odozgo, država,
koja je zaista, evo, napravila prvi kodak, to moram da kažem, mi do sada nismo imali ministarstvo, nemamo ga i sad, ali je gospođa Dejanović, Slavica, ministarka bez portfelja, dobila zaduženje da uđe u borbu protiv bele kuge. Znate, to je veliki pomak i veliki korak, jer do sada to nije bilo. Čak su sad, pratila sam raspodelu budžeta, obezbeđena i sredstva da se uđe u borbu protiv bele kuge. Znači, država je shvatila da mora biološki da spasi narod. Dalje, crkva mora da bude agilnija i da bude mnogo aktivnija u toj borbi. Jer, pazite, ako narod biološki nestaje, gasi se živa crkva. Dakle, lepo je to što mi dižemo hramove, ukrašavamo ih, ali ako nema živih ljudi, ako nema žive crkve, ako ljudi nisu na putu spasenja, pitanje je, znate. I dok država i crkva rade na globalnom, na tom strateškom nivou, moje je mišljenje da svi mi pojedinci, ali svi, moramo da pođemo od sebe. Svaki duhovni, pravilno duhovni život počinje pokajanjem. Verujte, mi smo se toliko ogrešili, mi toliko imamo greha i zbog komunističkog bezbožja i zbog svega da se ne nabre, trebalo bi dugo da se nabre sve naši gresi. Znači, da se svaki pojedinac suoči sa sobom i sa svojim grehom, da se iskreno pokaje, da doživi ono što Grci nazivaju metanoja, preumljenje, da skine greh, da se obuče u čisto odelo i onda da krene sa preporodom. Kad su pitali našeg svetog vladiku Nikolaja kako vladiko da se popravi država, to je teško. Kaže, jeste, ali ako se popravi narod, popravit će se država, pa kako narod milionski, teško je. Da, kaže, ali ako se popravi porodicu u tom narodu, pa vladiko, roditelji tradicionalni, patriarhalni, deca moderno, sukob generacija, da, kaže, ali ako svaki pojedinac pođe da popravlja samog sebe, on tako prosvetljen i popravljen, on će popraviti svoju porodicu, a porodica će popraviti narod, a narod će popraviti državu. Dakle, potreban nam je preokret, znači poziv od ozdo prema gore i od ozgo prema dole, jer je problem mnogo, mnogo ozbiljan. Problem je interdisciplinaran, svi moraju da se uključe. Srpska akademija nauke i umetnosti, svi ginekolozi, književnici, pesnici, znači nema praktično zvanja i strukture koja nije pozvana da da svoj sobstveni doprinos. Ja to kažem, kad bi svi Srbi, koliko nas ima, ugradili po jednu ciglu, ali ne mislim na zidarsku ciglu, mislim na onu leptu, po jednu ciglu, evo, moj doprinos je misionarenje. Gospod mi dao taj dar da propovedam, da govorim, i ja sad idem i sejem i budim narod i pozivam ga da se probudi, da učini nešto. Ko ima materijalno, on može da pomogne mnogodetne porodice, znate. Ginekolozi da ubeđuju žene da rađaju decu, a ne olako da rade abortuse. Književnici da pišu pesme o rađanju. Sociolozi, da ne nabrajam sada, za svakog ima ovaj posla. I zamislite sada jedan orkestar. I svako sad svira svoje note. A nota je nada za opstanak srpskog naroda. Znate, mi nismo bilo koji narod. Mi moramo da trenemo, mi moramo da opstanemo. Ja duboko verujem da će se moj narod spasiti. Možete li u tom duhu da date neku poruku našim gledalcima koji su pretežno mladi i omladina, da ih usmerite, vi ste profesor, gde da traže uzore? Da vam kažem, poruka bi bila danas, ovde i sada. Niko ne sme da kaže da ga se ne tiče ova tema. Svi moraju da pitaju, a šta ja mogu da dam svojoj zemlji? Mlade pozivam da ostaju u svojoj zemlji, da ne idu da služe tuđinima. Mlade žene pozivam, one koji su u fertilnom periodu, da rađaju, da nam Srbiju ispune decom. Državu pozivam da pomogne, da podstakne, da zaposlite mlade ljude, da im da mogućnosti i da ih pozove da ostanu u zemlji. Znate, neko odlazi zaista što ne može da nađe krov nad glavom, što ne može da se zaposli, nema od čega da živi. Dakle, država je dužna da obezbedi ambijent za rađanje, a onda da kažemo, mladi, evo sad imate ambijent, imate zaposlenje, imate, izvolite pa rađajte decu, da se Srbija napuni decom i da nam melodija bude melodija. Znate, narod koji u budućnost gleda ljuljujući kolevčice je narod sa nadom. Ako ti nemaš kolevčicu, ako ti kolevčica prazna, nemaš budućnosti. To moramo da shvatimo. Profesorka Spasić, hvala vam najlepše.
Ja vam želim puno volje, puno snage i istrajnosti u vašoj borbi protiv bele kuge, u vašoj borbi za opstanak srpskog naroda. I nije slučajno možda što se prezivate Spasić. Spasit ćemo se, ali tako? To su mi već rekli. Mislim da je slučajno, ali eto. Znači, znate, za sve je potrebna velika ljubav. Ja mnogo volim svoj narod i ne mogu da se složim sa tim da moj narod nestane. I eto, ja ću sad dati svoj doprinos, pa se nadam da će svako posejano seme nići u doba svoje. Hvala. Hvala vama na poziv. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji. Ostanite uz program Srpske naučne televizije.